došao čovjek kod popa da se ispovijedi. Tamo vam, kaj pop, šta je reći? Ma joj, kaj pope zgriješio sam, kaj popa znam, joj, ne bi džabe meni dolazio. Kaj šuti, pope zgriješio sam, a kaj pričaš, šta je da vidimo šta možemo. Ma kaj odem ja, kaže, na ovaj razgovor za poslu. Tamo vamo, ja sam zapričao s onom sekretaricom, da, capne. Kaj, šta si je? A ono, znaš. Pa kaj, to je dobro, kontakt, žensko, dobro, dobro. Ma kaj, nije dobro potreba da imam ženu, djecu, potići. Kaj, onda je baš grijeh, a ja tako. Kaj, eto, to se može progledati. Ma kaj, nije to ništa. Kome ti kaj to reći, odem najbolje na ranu. Tamo vamo da mu ispričam. Ja se s njim zapričam, ovo, ono. Kaže, kad s njim najbolje igrana. Kaj, pop, to ti je sad si ga zgriješio, momački. Ma kaj, nije to ništa popegao. Kaže, staš kako ću, kome ti se pojad? Odem ja svom starom. Tamo vam, zapričam se s njim, bubnem i njega. Kaj, njemu pop, aj kaj ti razguli odavde dok se i mi nismo zapričali.